I pozdrav svima i dobrodošli u Kripto Portfolio, našu nedeljnu emisiju gde pričamo o Bitcoinu i drugim kriptovalutama. Inače snimam u petak, samo da znate, dakle da se ne iznenadite što je drugačija cena, jel te? Danas imamo neke vrlo, vrlo ozbiljne skokove bukvalno se desilo obrnuto od onoga što bi trebalo da se desi ako gledamo tradovanje. Tako da, danas pričamo o tome, vesti sa Wall Streeta, znači Elon Musk, toliko dobre vesti, ima svašta, ima zanimljivo. Tako da, ostanite sa nama, a pre nego što krenemo da se zahvalimo menjačnici ecr.rs na podršci, kod njih možete kupiti Bitcoin i druge kriptovalute, link dole, hvala puno, idemo. Pazite sad, dakle, prva stvar, vi sećate, ja sam ovde nacrtao perfektan chart, bukvalno je bio perfektan, znači trebalo je samo da se desi pad i tada sam vam rekao da sve to tako deluje na papiru, međutim, ovo je kripto, ne mogu se predvideti mnoge stvari, nije spor kao recimo stock market, što više ni tamo ništa ne može da se kaže. Dakle, šta se desilo jutro? Bukvalno Elon Musk je u opis svog profila stavio Bitcoin i poslao tweet in retrospect it was inevitable. U suštini kao kad pogledam unazad ovo je bilo kao neizbežno. Tako da Bitcoin neizbežan. I bukvalno od 32.000 na 37 za 10 minuta. Tako da što se toga tiče lagano. Međutim, nije to glavna stvar koja se dešavala prethodne nedelje. Ne znam da li ste primetili, nekoliko vas mi je rekli da bi bilo dobro kao tema i slažem se, jeste dobro kao tema, a to je GameStop. GameStop, stok koji je skočio nenormalno. Zašto je skočio? Malo je duža priča, pokušat ću da skratim i da budem što jednostavniji, da ne zalazim sad u objašnjenja, previše da ne zbunjamo ljude. Dakle, GameStop je prodavnica video igara u Americi, jel te? I u padu je, kao i sve što je u padu, što je potpuno normalno, jer oni imaju fizičke radnje, ljudi sve više kupuju digitalno, tako da kao takva nema neku sad budućnost kad sve ide online, jel te? I toliko je bio shortovan taj stok. Shortovanje je praktično najjednostavnije objašnjeno, znači da su se kladili da će ono pasti još više. I bukvalno je toliko bio shortovan stok, da je broj shortova bio veći od broja akcija, što je nenormalno, znači nenormalno je. Bukvalno ste pozajmili više da bi shortovali nego što postoji akcija na tržištu. I onda se na Redditu jedna grupa dosetila toga da jednostavno napumpa ovaj stok i napucaju svi shorteri. Tako da, ko su shorteri? Shorteri su bili velike Wall Street kompanije, onako oni zlikovci, bankari, a Reddit su bili obični ljudi, korisnici, i oni se lepo dogovore i eksplodira cena, bukvalno skoro do $500 je išla cena, što znači da su svi oni izgubili, jer su morali da se vade i da kupuju nazad po većoj ceni, jer kada radite shortovanje, to tako ide. Možete da izgubite mnogo više nego da ste recimo kupili taj stok i on je malo pao. Ne, ovde se ne gubi mnogo više u zavisnosti od kako ste postavili vaš short. Tako da su došle neke kompanije bukvalno skoro do bankrota jer su im ovo uradili. Pa su onda Robinhood i neke aplikacije zabranili uopšte da se traduju neki coini. Pa su ovi likovi uzeli neke druge stokove da dižu kao što je recimo AMC i još neki i isto ubili ove shortere bankare koji bukvalno, znači to vam je bukvalno, firma vam je u problemu i oni vam se nameste, brate, i klade se protiv nas, protiv vas, da će da propadnete još više. Onako zlo, baš kao što Wall Street radi. I razbucali su ih sve. Bukvalno neke firme su morale da zatraže da ih povadi država. Tako da, prelepa stvar, prelepa stvar, bravo za community, oni ne mogu bez nas, u tome je poenta, znači koga će onda da lažu, kome će onda da manipulišu tržište, ako ne nama. Tako da neka se igraju sami, što bi se reklo. I evo imamo jako lepe komentare ovde na dokument Bitcoina, kaže Reddit users buy a stock, manipulacija, država odštampa 4 trilijona za Wall Street, jednako bankarstvo. Tako da, bukvalno da, znači država će da izvuče velike, a vi ko vas je, jel te? Tako da, odlični, odlični komentari mogu da se nađu, hedge fundovi su u haosu, znači ovde, vidite ko je ovo show, koji je to minus.
Jako sam srećan zbog ovoga, zato što su od uvek bili zlikovci i vreme da im se neko sveti. Pogotovo zato što isti ti bankari konstantno pričaju, znači ovo je čak stiglo do Bajdena, mada on čovek mnogo je ono, senilan, bate, ne znam da li i razume šta se dešava, fore što bankari i Wall Street konstantno su pričali Bitcoin je ovo, Bitcoin je ovo, to je manipulisano, to nije manipulisano. Opet, još jednom naglašavam, oni su kraljevi u svom sistemu i sve što može da poljulja njihovu poziciju, oni će to braniti na sav glas. A pošto, jel te, drže medije, pošto toliko pare imaju, mogu svakog suštinski da kupe, oni mogu da naprave situaciju gde oni manipulišu, a manipulišu nama. Dakle, oni su napravili takvu foru da šta god oni rade, sve je legalno, a mi ne smemo ništa. Znači, mi smo regulisani da ono, ne možeš baš da se obogatiš, a oni mogu da rade šta hoće, da manipuliš u inside trading i tako dalje. Tako da, Elon Musk, naš brat, je tu. Što se tiče drugih coina, Swissborg, da čestitam svima. Šta da vam kažem, eksplodirao je, Dogecoin je show. Znate sami da Dogecoin apsolutno nema nekog razloga da skače, znači bukvalno su ga isti ti koji su napumpali GME, odnosno GameSpot, napumpali su posle Dogecoin, baš zato što je ono kao fuck you velikima coin, znači ono kao to je to. Tako da velike stvari, samo da vidimo Swissborg gde nam je danas, ali juče smo razbucali all time high i preključe je bio all time high, evo nas sad na 62 centa, znači od trenutka kada smo ga spominjali na kanalu prvi put kad smo radili recenziju, on je bukvalno skočio 10 puta, tako da čestitam svima koji su sigrali sa Swissborgom, naravno i dalje možete da skinete aplikaciju, ubacite 50 evra, dobijete grebalicu i dobijete još malo nešto para, link dole, čestitam. Biće uskoro još jedan klip, tutorial, krenuo je, mislim nije slučajan sad ovaj skok, ali sve se dešava onako kako sam već pričao jako, jako dugo. Dakle, desio se sada taj smart yield, taj staking, gde ono sad bukvalno imate u jednoj aplikaciji i menjačnicu, dosta zemalja možda kupujete i prodajete za cash, sada imate i taj staking gde možda zarađujete pare koje vam stoju u walletu i ostala je još jedna velika stvar, a to je pojavljivanje na nekoj velikoj menjačnici i to je onda boost do dolar i to je to za sada. E sad, dalje, imali smo, inače bio je na testu Nash, ako niste gledali taj klip obavezno pogledajte, evo ga opet danas skače, to sve mora skočiti pre nego što izađe klip. Mada danas bi trebalo nešto da izađe. Dakle, imaju novinu, pošto naravno kao i svaka menjačnica žele da im što bude veći volume na platformi. Dakle, nova sezona, možete da se igrate. Ovo opet važi za veće, jer morate malo više da tradujete da biste mogli da dobijete bilo šta. Ovde imate konkretno prize pool, solo prize, squad prize, možete čak da pravite timovi, da pravite veliki volume, da tradujete. Ovde vam je, na primjer, 100.000 dolara nagrada i tako dalje. Evo za milion dobijete 10.000, solo 5.000, squad prizes po 5.000, tako da to su neke nagrade koje idu, koje uopšte nisu loše. Znači ovde ide otprilike kako sve to izgleda u praksi i tako dalje. Znači ko je jači malo može da se igra, osvoji neku kintu i piše vam ovde šta se dešava i kako to ide. Opet, ovo je ipak za neke malo jače trejdere, tako da, eto, živi bili i vidimo se dalje. Jel te, idemo da vidimo čak i opet cena opet skače. Tako da, to su te neke stvari koje treba spomenuti, znači najveća stvar ove nedelje, bukvalno je bio taj GME, taj Reddit veilovi, što bi se reklo, koji su bukvalno upumpali sve redom. Evo ga Wall Street Bets, kada ovde se kao pojavio na CoinMarketCap-u, ovo je inače zezancija, fora je, nije stvarno, tako da oni su zaslužni za sve ovo što se dešava. Jako mi je drago da postoji sada ta borba protiv ustaljenog Wall Streeta koji je i kroz ovu pandemiju nenormalno zaradio,
koji, znači, nenormalno su se obogatili, sve na osnovu lažnih dolara, znači, bukvalno imate kompanije koje prijavljuju gubitak, znači, umesto da su napravili više proizvoda, prodali više proizvoda, ne, oni prijavljuju gubitak, a njima skače cena na berzi, što je nenormalno. Ovaj, i bogate se samo oni koji su na vrhu, a svi ostali imate 300 miliona regulativa, ne smeš ništa, mislim, suludo. Zato je kripto sloboda. To vam je to što se tiče ovog videa. Ako želite, ja mogu i dublje na ovu temu, nije mi apsolutno problem, nego čisto ono nisam teo da zbunim ljudi, ima tu mnogo oko čega može da se priča. Tako da čestitam svima na ovoj jednoj jakoj nedelji, čestitam svima koji imaju Dogecoin, šta da vam kažem, brate, pokidali ste ga. Ovaj, pogotovo ako ste uspeli da ne prodate, jer on je 600% skočio. Znači, sad ti zamisli, imaš, ne znam, nekog hiljada i on skoči 100%, pa ti kao, dobro, neću da prodam, pa skoči 200%, pa opet kažeš, dobro, neću da prodam, i tako do 600, ne znam koliko je ljudi izdržalo. Tako da, eto, drugari, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se dopao, ostavite like, komentari ispod i vidimo se u sledećem klipu.